Poštovani Saša i Miroljube, velika vam hvala što ste preuzeli na sebe ovo teško breme u stvaranju dobrih ljudi, iako ste napadani sa svih strana. Verujte mi, malo je takvih vitezova danas koji su na strani Boga i dobra. Mnogima ste promenili živote i uputili ih na uzlaznu putanju, pa tako i meni. Prijatelju, hvala. Ja volim ovo da čujem, drago mi je. Drugo nemam šta da kažem. Hvala.